Dobar vam dan, dragi moji, i Bog vam pomogao. Evo opet malo da se popričamo, pa da krenemo, da vidimo gde smo danas. Danas, koliko ja vidim, smo, i ne samo danas, nego ovako načelno se nalazimo u jednom vrlo teškom vremenu, da tako kažem. Ovo je vreme velikih lomova. Ovo je vreme koje smo dugo čekali, bar mi koji nešto kao pratimo neka kretanja u narodu i oko naroda i oko vlasti i u vlasti i mimo vlasti, svetskih tokova, globalista, antiglobalista i tako dalje, već znate i sami. Znači, nalazimo se sada u jednom prelomnom trenutku gde vidite i sami da taj ukrajinski rat ni tamo ni ovamo, znači ne možemo ništa sa sigurnošću da tvrdimo, ni bit će, ni neće biti, ni jedni će pobediti, drugi će pobediti. Mi stvarno ne možemo da znamo šta će se tu sve događati i odvijati, jer mnoge se sad nove sile tu upliću, videli ste i sami da je to sad negde sve u nekoj fazi stagnacije, da se pripremaju neka nova oružja, da se svaki dan pojavljuju na terenu neka nova oružja. Znači, nešto što je mene fasciniralo, jer ja sam po vojnoj struci inženjerac i bavio sam se nekada u vojsci minskim poljima, između ostalog. Tako da ono što me fasciniralo, to je to vozilo koje razbacuje mine i pravi minsko polje na daljinu. Znači, on bukvalno izgleda, to vozilo izgleda kao višecevni bacač raketa. Te mine se tamo rasporede po nekom prostoru, ili kako se to u vojsci kaže, po nekoj prostoriji, i one se na daljinu aktiviraju. Znači, šta je sada prednost ili mana tih mina? Znači, ono kad vama treba da to bude minsko polje, vi ćete pritisnuti daljinski i to će biti minsko polje. Onog trenutka kad vi treba da pređete to polje, vi ćete opet stisnuti daljinski i mirno preći preko tog polja i onda ga ponovo uključiti da ne bi neko drugi prešao za vama ili ispred vas, iza vas i tako već. Što je s jedne strane fantastično, znate, jer onda u tom slučaju nema više onih posleratnih problema da će sada te mine da godinama, decenijama još ubijaju ljude, decu, stoku i tako dalje, već da jednostavno će moći na dugmence da se isključe i onda polako godinama da se to izvlači, ako se uopšte bude znalo gde su sva ta minska polja. Pošto se da obično ne zna gde budu sva baš minska polja i neka zaostanu, pa godinama kasnije uzimaju danak. Ali ajde, se manemo rata, rat on je u toku, bio se jedni, bio se drugi, mi tu ništa ne možemo da, ni da pomognemo, ni da odmognemo, da se mi nešto pozabavimo malo našim mukama. Ja sam prosto, kako da vam kažem, prosto sam šokiran kad čujem ove ljude koji se oglašavaju sve više i sve češće po raznim medijima, ovim antisrbima, kako ih ja zovem, ili autošovinistima, ili neki zovu građaneri i tako dalje. Kako god da ih pozovete, meni nikako ne mogu da uđu u glavu ljudi koji su rođeni u ovoj zemlji od roditelja srpskih, koji jednostavno ne mogu da podnesu to što su Srbi. To je strašno. Znate, to je to je nekakva borba protiv svog identiteta. Šta vi pokušavate, šta vi želite uopšte da dobijete od ovog života? Šta vi želite da dobijete uopšte od bilo čega u životu ako ne priznajete ono što jeste, shvatate? Niko vas nije nazvao stokom, niko vas nije nazvao nikakvim ružnim imenima, znate? Ako za vas kažu da ste Srbi, to nije ništa ružno, jer ovaj narod, po meni, kroz svoju istoriju, nema čega da se stidi, znate. Meni bi bilo jako uvredljivo da mene neko nazove Hrvatom, znate, ili da mene zove Šiptarom. Meni bi to bilo strašna uvreda.
ali jednostavno ja nisam u krajnjoj liniji ni toliko bitan, ja sam samo jedan sitni šrafčić koji ne može ništa bitno da uradi u celoj toj priči, ali uvek kažem, ne mogu da uradim, ali mogu da smetam. Znači, ono što i vama preporučujem, za sada je takva situacija da zaista ne možete ništa konkretno da uradite, ali trudite se da što više smetate. Trudite se da nekako pridobijete neku grupu ljudi koja će biti, sa kojima imate makar minimum zajedničkih interesa. Ne mora da bude to, kako da vam kažem, nikakva ni borbena grupa, niti teroristička jedinica, niti ne znam ni ja šta, ne. Samo ljudi s kojima imate minimum zajedničkih interesa. Probajte da se organizujete na bilo koji način, da se družite, da se viđate, da među sobom razmenjujete neka iskustva, neke informacije i da se pripremate za sve ono što dolazi. A to sam vam već pričao, da vam ne pričam ponovo. Znači, za najdalje 2 godine vi ćete imati glad i žeđ i bolesti i svašta ovde. Ne ovde, nego u celom svetu. Znači, mi moramo da budemo spremni za to, znate. Jer ako svi govorimo danas, ma lako ćemo, ima vremena, pa polako, pa organizovat ćemo se, sredit ćemo, nećemo, verujte. Ako se ne osvestimo pod hitno, ako se ne prizovemo razumu, neće biti ništa dobro po nas. Neće biti ni po nas dobro, ni po našu zemlju. Znači, ovo sad što se trenutno događa, vidite, na Kosovu, ovo je stvarno strahota, znate. A naravno da bih ja lično želeo da se država tu vojno umeša, naravno da bih ja lično želeo da jednostavno se ti ljudi zaštite, jer to zaslužuju. I nemojte, molim vas, nasedati na one priče o nekakim Kosovarima, kako ih oni zovu, iako su Srbi koji žive u Kosovoj Metohiji, se zovu Kosovcima, a ne Kosovarima. Znate, Kosovari su Šiptari. Onda priča kreće o tim Kosovarima koji su navodno nekad tamo davno došli ovde u užu Srbiju, centralnu Srbiju, kako god hoćete, ili Beograd, jer su tamo imanja svoja Šiptarima prodali za basnoslovne pare i onda su došli ovde da se bahate. Pa da vam kažem jednu stvar, svuda vi imate u ovoj zemlji, a i u drugim zemljama po celom svetu, svuda imate vi ljude koji su kvalitetni i oni koji su nekvalitetni, oni koji su dobri i koji su loši. Znači, tako da nemojte meriti takvim maršinima, jer takvih ljudi ima svuda, znate. Takvih ljudi naravno ima pre svega među vama, antisrbima, a i to mnogo vas ima. Pa onda nemojte nikog drugog etiketirati. Ja znam one ljude tamo, znam, mislim, ne znam lično te ljude koji su pohapšeni, ali znam kakvi su ti ljudi, od čega su sazdani. To su ljudi stene, zaista, oni mogu svašta da istrpe, znate. Oni se zaista bore za to što tamo hoće da odbrane. I niko im ne pruža nikakvu pomoć. Mi odavde ne možemo nikako da im pomognemo, zato što nemamo nikakvu apsolutnu pomoć države. Kada bi država bar zažmurila na jedno oko, pa pustila nas koji hoćemo da pomognemo, nego ne vredi, znate, mislim, sve to posle ide na naplatu, sve to jednog dana posle treba da se ispašta. Ja sam jednom prošao tu Golgotu iz vremena još onih prošlih onih barikada koji su bili tamo oko 2010. I znam kako izgleda to, znate, kad ospete na sud, kad vas gone, kad hoće da vas trpaju pošto poto jedno pola godine u pritvor, jer nema osnova za ništa drugo, da biste bili osuđeni, ali vrlo jedna neprijatna situacija, znate, tako da onda morate svakoga da molite da vam izađe u susret, da vam pomogne i tako dalje i tako dalje. Tako da kažem, nismo u situaciji sada mnogo da učinimo, ali bar da budemo povezani, toliko možemo. Kažem, ne možemo sada, znači, ni na silu, ni ovako, ni onako, sve je to sada, svi putevi su pod kontrolom, svi alternativni prelazi se kontrolišu, tako da bojim se da je ovog puta u priličnoj meri situacija deluje onako pogubljeno, izgubljeno. Ali jednostavno ja nisam za predaju.
Znate, ja nisam nikad za predaju, znači treba se boriti zaista dok god možemo i dok god ima nade. Znate. A sad sam malo, jednu digresiju malo napravim, jer ono malo pre kad sam govorio o tim bahatim Kosovcima koji su došli ovde pa nerviraju ove antisrbe. Ja bih samo podsjetio da malo premotate film pa da se setite šta je bilo tamo i 70-ih i 80-ih godina. Pre svega ja uvek prvo ističem primjer Đorđa Martinovića. Ako vam nije mrsko i ako ne znate ko je Đorđe Martinović, vrlo lako ćete naći priču tu o njemu, šta su mu Šiptari uradili. Mučno mi je i da pričam, znate, to je toliko monstruozan čin da ja nemam reći da vam to opišem, znate. I on je za mene nekako simbol tog stradanja, a to se desilo 1. maja 1985. godine. Znači, a bilo i pre toga mnogo slučajeva, da vam kažem. Tako da, bila i ona majka koja je sa puškom o ramenu vodila decu u školu i tako dalje. Znate, mislim, teških priča, jako teških priča je tu bilo. Znači, nemojte da podcenjujete nikoga ukoliko niste u prilici da znate njegovu životnu priču. Znate, možda i on pobegao od nekih pretnji, možda su i njemu neko gubili. Možda i on sad bahat zbog toga što sad se sveti onima kojima ne bi trebalo da se sveti, ali, kažem, uvek pokušavam da shvatim te ljude, jer njima život nije bio ni malo lak, znate. Jer taj progon Srba, on nije od juče, znate, to je, mislim, vekovima traje. Znate, 1912. kad smo mi zadobili to Kosovo, pa ga onda opet izgubili u Prvom ratu kad se vojska povlačila i tako dalje, kad su ti isti Šiptari za šaku hrane kupovali pušku od srpskog vojnika, onda ga sa istom tom puškom ubijali, morate shvatiti da to neprijateljstvo postoji jako dugo. Znate, i da sam ja još tamo negde 80-ih godina upravo, da sam čuo priču od jednog Šiptara koji je rekao, kaže, znaš, kaže, ovde, tamo kod nas, kaže, kad se dedi rodi unuk i kad taj unuk počinje nešto da shvata, kad se njemu te sve sinapse u mozgu probude i tako, to je ti sami neki 5, 6, 7 godina, zato se i tad kreće u školu, on stavi unuka na krilo i kaže, vidi, Srbi su ti najveći neprijatelji i uvek budi spreman da se obračunavaš sa njima. Znači, doći će dan, stalno su to ponavljali i naravno došao je jednog dana njihov dan, tako kao što smo mi čekali tolike stotine godina da to Kosovo i Metohija bude ponovo naše, tako ćemo opet sačekati naših 5 minuta i to Kosovo i Metohija će biti ponovo naše. Znate, sad, jako me zanima šta će biti sa tom sednicom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, gde bi trebalo da se govori o rezoluciji 1244 i da se govori o njenoj ponovnoj aktivaciji, jeli, pošto ona je sad mrtvo slovo na papiru. Naravno da ćemo dobiti podršku od Rusa i verovatno Kineza. E sad, a ja mislim da će to biti jedan prelomni trenutak u Ujedinjenim nacijama, jer ako oni ne pristanu da postupaju po nečemu što su oni doneli kao obavezujuću rezoluciju, ja mislim da će to biti početak kraja Ujedinjenih nacija. Ako uzmete u obzir da je Društvo naroda koje je bilo formirano posle Prvog svetskog rata upravo da bi kontrolisalo te situacije do kojih može doći eventualno, to Društvo naroda se raspalo u oči Drugog svetskog rata. Tako i sad u oči tog Trećeg rata te Ujedinjene nacije se polako raspadaju. Znači, ako vi imate danas duboko podeljen svet na parne i neparne, na crvene, žute, narandžaste, ovakve, onakve, znate, ako vi imate sada recimo 81 državu koja čeka u redu da se priključi BRICS-u, ako imate još toliko država, ne toliko, ali manje, ali imate države koje su raspoložene da se priključe i onom ODKB-u, tako da onda shvatate da NATO sa njihovih 30 članica
počinje da bude zanemarljiva vojna sila. Ako uzmete u obzir da se te sve zapadne vojske lagano raspadaju, ako uzmete u obzir da svim tim zapadnim zemljama polako počinju ti, u nekima su već vrlo intenzivni ti nemiri, da tu puno ljudi strada, da imate u Americi toliko sirotinje koja živi na ulicama velikih gradova. Znate, nigde to nećete videti na dnevnicima i tako dalje, jer to jednostavno zamerit ćete se Amerikancima ako pustite te slike iz njihovih gradova. Oni se očigledno toga stide i treba da se stide, naravno, jer su oni prouzrokovali sve to svojim bezumnim ratovima i svojim bezumnim finansiranjem nekakvih nacističkih snaga nekakve tamo kvazi države Ukrajine. Ali jednostavno kažem, to je nešto što je po meni trebalo se desi još pre 10 godina, znate. Onda je trebalo da dođe do tog obračuna, da se vidi ko je ko i da završimo priču i pa eventualno da krećemo iz početka, ako budemo imali čime da krenemo iz početka. Znači, korak po korak idemo ka tome. Ovi ne odustaju od svojih specijalnih načina borbe, od tih proksi ratova, od, to se u moje vreme zvalo specijalni rat, znači od tog specijalnog rata nikako ne odustaju i hoće pošto po to da zavladaju svetom na njihov način. Pošto vide da vojnom silom više ne mogu mnogo da učine, možda čak i ništa, oni su onda krenuli u tu akciju da jednostavno ubijaju svet biološkim oružjem, hemijskim oružjem, izgladnjivanjem, žeđu i svim ostalim, shvatate, metodama koje koriste. Vidite sad, pogledajte samo okolo, znači krave su bile krive, pa smo stočni fond tako reći prepolovili u vrlo kratkom roku. Sada idu na redu, došle su na red svinje, znači svinjska kuga se navodno pojavila niotkuda, i to baš kod nas, i to su potpuno pet nezavisnih regiona u Srbiji gde se pojavila svinjska kuga. Znači, ako je to tačno, kao što oni kažu, znači da je to neko podmetnuo, jer ne može na pet mesta nezavisno se pojavi od juga do severa. Znači, mora da je to neko podmetnuo, jel, nije moglo drugačije. E sad, kako će se to završiti, vidjet ćemo. Postoje ljudi koji sasvim sigurno znam, poznajem nekoliko njih koji neće dati da priđu njegovom imanju, a kamoli da mu ubiju svinje, tako da zateže se polako situacija, znate, zateže se i ovde kod nas situacija i to je sve opet deo plana. Zato je i deo plana bio i razoružavanje Srbije, znate, da ne bi dolazilo do oružanih sukoba u takvim situacijama. Ali, ja ne znam, mislim, neka moja procena ovako jeste da se oni grdno varaju ako misle da su razoružali Srbiju, znate. Jer one čuveni billboard i oni plakati koji su išli svuda i po televizijama i šta ja znam, predaj oružje, meni to nekako uvek izgledalo kao predaj se. Znate, uvek sam to nekako čitao kao predaj se. Ja znam da se pravi Srbi nikad neće predati. Ja znam da se moji Šumadinci nikad neće predati. I uvek će biti tamo gde treba da budu i uvek će da budu brana svemu što jednostavno hoće ovu zemlju da poremeti. Znači, nemojte padati duhom, nemojte pesimistički gledati, stalno mene doživljavate kao nekog pesimistu. Ne, ja sam naprotiv, ja sam optimista. Ja znam da će Bog pogledati one koji zaslužuju. Znači, oni koji ne zaslužuju, oni će proći kako će proći i desit će im se to što im se desilo i dešavaće se, ali oni koji su zaslužni i oni koji održe čistotu svog obraza, verujte mi da će oni na kraju pobediti, izaći kao pobednici iz cele ove priče. Znate, tako da držite se zajedno, povezujte se, kontaktirajte među sobom, razmenjujte iskustva. Evo danas čujem da je krenuo da kruži Srbijom spisak svih botova ove vladajuće stranke. Pa eto, imat ćete priliku da vidite ko od vaših komšija zarađuje 70.000 dinara od toga što pljuje po nekome ili nečemu, a hvali nekoga ko to nije zaslužio. Znači,
svakom prema zaslugama. Prema tome, tako će biti, tako je i bilo. I šta mogu još da vam kažem, osim da vas pozdravljam, da idem da se vidim sa prijateljima i da ću vam se uskoro javiti da vam kažem šta smo pričali.